Ja sam Dragoljub Petrović, glavni urednik dnevnog lista Danas. Dobrodošli u CAS-ovu online školu novinarstva. Pa novinar sam postao slučajno. Ja nisam, kad sam bio mali, imao želju da budem novinar. Hteo sam da budem arhitekta i hteo sam da se bavim pozorištem. I studirao sam pozorištu i radioprodukciju. I onda se jednog dana, 1994. pojavila u listu Vreme neka najava da će se održati školica, radionica novinarstva koju organizuje list Vreme i čini mi se Soros fond tadašnji. I ja sam, bukvalno, poslednjeg dana je moja mama otišla da me prijavi, mislim, zato što sam ja bio užasno lenj, što sam samo na fakultet i mrzalo me, bilo šta drugo da radim. Ona otišla kao da preda u neku kutiju i ubacila tu prijavu za... To je bio poslednji dan, poslednji rok da se prijavite za tu školu novinarstva i ona je to poslednji dan prijavila i su mene zvali i mi smo, ne znam, svakog vikenda imali neke susrete sa poznatim novinarima, pisali tekstove, radili neke novinarske vežbe i posle su nas pitali da li bi vi išli negde na praksu i ja sam otišao na praksu u List Borba i sve ostalo je legenda. Nije posle. Došao sam u List Borba kao klinac koji dakle, dolazi iz neke škole i koji hoće se bavi pozorišnom i radioprodukcijom. I onda su me oni odmah nekako bacili u vatru jer nisam obično novinari u dnevnom novinarstvu kreću od toga da prate gde je pukla cev, idu na pijacu da vide koliko kupus košta na raznim beogradskim pijacama. A meni se desilo da sam odmah ušao u tu unutrašnju rubriku gde su novinari koji prate politiku i ove društvene teme i bačen sam odmah u neku vatru i oni su onda u meni našli pogodnu ličnost da prati Crnu hroniku, jer to niko nije hteo. I ja sam počeo da pratim Crnu hroniku, a Crna hronika je 90. godina bila faktički ono ključna rubrika jer je ono 90-ih je sve ima onaj aforizam, sve države imaju svoju mafiju, jedino ovde mafija ima svoju državu. Mafija je bila broj jedan faktor u Srbiji, jer je bio i ratno vreme i tako dalje. I onda sam ja preko te Crne hronike nekako se profilisao kao novinar i ljudi su počeli da prepoznaju moj potpis ispod teksta. I onda sam posle dve godine bavljenja novinarstvom dobio neku redakcijsku nagradu koja se zove Staša Marinković, koju sad dodeljuje List Danas. Za novinarstvo nije bitno da završite novinarstvo. Najbolji srpski novinari, recimo, su ljudi koji nemaju ni fakultet. Mislim, a nisu studirali novinarstvo pored toga. Recimo, Teofil Pančić vam je čovjek bez fakulteta. Aleksandar Tijanić je bio čovjek bez fakulteta. Bogdan Tirnanić vam je bio čovjek bez fakulteta. Zoran Kesić, koji je bio novinar, sad je više showman, takođe nema fakultet. Voja Žanetić, takođe nema fakultet. Mićko Ljubičić, takođe nema fakultet. Tako da fakultet nije nešto što može po svaku cenu da vas usmeri da nešto radite. U novinarstvu, ja gledam i danas, u Danasu ima puno ljudi koji nisu bili studenti žurnalistike, nego su studirali neke prava, književnost i tako dalje. Novinar može da postane svako. A kako, pitanje je bilo kako sam se snašao u pisanju vesti. Pa vest, svaka vest ima onih pet double V. To je ono, ko, gde, šta, kako, kad. I to relativno lako možete da savladate. Ako baš niste nekako zatucani mnogo. Ja u to vreme nisam bio mnogo zatucan, pa sam to brzo savladao. I nekako sam najviše naučio čitajući tekstove drugih novinara i boljih novinara i manijakalno čitajući štampu. Jer ja stvarno sam volao čitam novine, još u omladinske štampe koja je izlazila u krajem 80-ih, još u vreme socijalizma. Pa nadalje od Vremena koji je izlazio od 90. čini mi se i tih listova i onda vi tu naučite naprosto kao kad gledate kako neko, ne znam, ono, skija pa gledate i vi pa onda stanete na skije pa gledate da i vi tako skijete. Morate malo da vežbate, ali brzo naučite. A ja sam naprosto
lako savladavao sve te novinarske tehnike, jer nisu one ni komplikovane ako imate neku crtu. Jer da bi bili novinar, morate imate neku žicu, kao što morate, da bi bili glumac, morate imate žicu, da bi bili pevač, morate imate žicu. To je naprosto jedan zanat koji se uči, ali možete da ga učite 100 godina, nećete ga naučiti ako nemate neku tu žicu ili crtu da vam taj posao leži. I onda kad imate to, lako savladate sve novinarske žanrove. Od vesti pa do reportaže, koja je možda kao najkomplikovaniji novinarski žanr, zato što je ona bliska literaturi. Pa, mislim, baš zato što je bliska literaturi, reportaža je zgodna da dosta izmišljate. Tako da imate sad u svetu onih slučajeva da, recimo, ovaj novinar Špigla je provaljen posle, ne znam, nekoliko godina da je izmišljao svoje reportaže. I sad neću da kažem da se ja ponekad nisam služio tim, ali nisam izmišljao naravno reportažu, nego sam možda izmišljao neki detalj. Onako malo dosolite nešto kad pišete reportažu, ali reportaža pred svega mora bude istinita, što je razlikuje od romana. I to vam je to što se tiče žanrova. Prve novinarske priče su vam uvek one neke zovi nekog direktora instituta u Boru i pitaj ga zašto je zagađen vazduh. Nešto što nije tako atraktivno, kad ste mlad novinar, naročito. Ali ja, kao neko ko je krenuo da prati Crnu hroniku u državi u kojoj su tad bili kriminalci Estradne zvezde, sam prvi tekst koji ja pamtim, a da je izazvao neku pažnju javnosti i da je zabrinuo moju porodicu, bio kada sam sasvim slučajno došao do spiska članova Stranke srpskog jedinstva Željka Ražnatovića Arkana, koji je tada imao onu svoju srpsku dobrovoljačku gardu, išao je na ratište i tako dalje, i bio je jedan od moćnijih ljudi u zemlji. I ja slučajno, preko druga mog brata koji dolazi kod njega, kod nas kući, i bio je član te Stranke srpskog jedinstva, donosi taj spisak meni, ali da ga ja pogledam. Ali novinaru ništa ne smete da date da pogleda, pošto novine su ljudi, mislim, jako nepoverljivi ljudi, zato što stalno jure za nekom ekstra pričom i uvek morate pažljivi biti kad im nešto dajete. I ja sam uzeo taj spisak i pročito i zatekao da na tom spisku članova stranke je jedno desetak poznatih beogradskih kriminalaca. I, ajde da kažemo, neki kao tih žestokih momaka. I onda sam ja objavio priču koja se zvala Mangupi u Arkanovim redovima. I to je izazvalo ovako dosta pažnje, ne samo čitalaca danasa, nego i nekih struktura oko tog Željka Ražnatovića Arkana, pa su oni kasnije nešto zvali i tako dalje, a svi oko mene su bili jako zabrinuti jer su mislili da sam se zamerio čoveku koji je neki kao kum tadašnji, 1, 2, 3, on je bio sva tri kuma, i onda su kao brinuli šta će se desiti, kao pišeš o Arkanu. Ali kad ste mlad novinar, vi imate neko samopouzdanje i mislite da je ceo svet vaš. Sad bi već razmišljao da li bi, kad imate porodicu, onda razmišljate da li nešto što je opasno, jako opasno da pišete. Tad vam izgleda super. Kao pišete o nekom žestokom tipu i svi vas tapšu po ramenu po redakciji kao otkud tebi hrabrost. Ali hrabrost je jedna relativna kategorija. Ja nisam nešto hrabar čovjek, ovako, mislim, kad imam, ne volim nepravdu, ali nemam neku hrabrost. Da sam teo da budem, recimo, da sam mnogo hrabar, ja bi bio vatrogasac. Mislim, vatrogasci moraju da imaju neku dozu hrabrosti. Novinari ne moraju, ali novinari prosto takav je posao da nekad ispadne da ste vi nešto mnogo hrabri, a niste. Pa ima ona izreka da je novinar violinista u kupleraju. To je, čini mi se, neki profesor žurnalistike izrekao i ona je jako dobra. U kupleraju je jedini koji se bavi svojim poslom moralno violinista. Sve ostalo je amoralno. I tako se treba baviti novinarstvom. Znači, ostati svoj, bez obzira kakva je situacija u državi i u kom mediju radite,
vi morate se baviti novinarstvom kako nalažu pravila profesije. Ta pravila su jako jednostavna. Nije novinarstvo, novinarstvo vam je ko fudbal. Ta pravila novinarstva su jednostavna. Imate, vest mora biti proverena iz nekoliko izvora, morate tu paziti da nekog ne oklevetate, u smislu da umete da procenite i sagovornika koji govori za vaš medij. Morate se naprosto držati samo tih nekoliko pravila. Ako poštujete pravila, bavit ćete se profesionalnim novinarstvom. Ako ne, vi ste onda više neki propagandista ili, kako bi se to moglo nazvati, neko ko je novinar u pokušaju. I, mislim, jako je jednostavno baviti se novinarstvom, ali profesionalno novinarstvo ima problem u tome što vlasnici medija često neće da to novinarstvo bude profesionalno i da onda vlasnik medija je na vrhu medija, pa ispod njega je glavni urednik, pa ispod glavnog urednika su podurednici ili urednici rubrika. I onda kad imate neku direktivu da se ne piše o nečemu ili da se po svaku cenu piše o nečemu ili da se vode kampanje, što takođe nije profesionalno novinarstvo, onda se to gubi samo po sebi i možete vi biti novinar koji hoće da bude profesionalan, ali ako radite u mediju koji je tako pozicioniran ili ima takvog vlasnika ili uređivačku politiku, da vi to ne možete da uradite, vi možete samo biti neki Don Kihot koji će to pisati, ali oni mu neće objavljivati tekstove. Ima puno primjera iz novinara koji rade u medijima, koji su dobri novinari, ali im vraćaju tekstove, ne objavljuju im tekstove zato što je takva politika kuće. A ovde su vlasnici medija uglavnom neki, ne uglavnom, ali većina ovih dnevnih novina danas, ili ne znate ko je vlasnika, ili su to neki obskurni tipovi koji imaju neke svoje interese da preko medija sprovode politiku vladajuće stranke ili nekih drugih centara moći i tako dalje. I zato je danas, čiji sam ja glavni urednik, koji 22 godine izlazi, interesantan list jer su vlasnici novinari, i ne samo novinari, ljudi koji su radili u medijima, koji su radili u nekim službama, mislim službama u okviru redakcije, pa oni imaju taj neki novinarski senzibilitet i oni poštuju novinarstvo, poštuju pravila novinarstva, poštuju novinare i zato danas opstaje 22 godine kao novina koja je, eto, incident na ovom medijskom prostoru jer se pokušava da se bavi profesionalnim i objektivnim novinarstvom. Pa 90-ih je bio jedan jako nezgodan odnos vlasti prema medijima, nezgodan u tom smislu da je jedan novinar, jedan vlasnik medija, odnosno novinar Slavko Ćuruvija, je ubijen. I vlast je medije takođe tretirala kao svoje propagandne mašine, tako da su državni mediji 90-ih bili propagandni, a ono nekoliko medija koji su postojali, a koji nisu bili državno vlasništvo, oni su bili na neki način objektivni. To su bili Borba, pa kasnije Naša Borba, pa Dnevni telegraf, pa Blic, pa Glas javnosti, pa Studio B, koji je tad bio gradska televizija, ali posle pobede opozicije u Beogradu, tada je Studio B bio jedna veoma dobra opozicijona televizija. Opozicijona, nezavisna televizija. Ali vi ste tad imali mnogo više medija, iako je to bile mračne 90-te, kad su bili ratovi, kad su bile sankcije, kad je bilo puno kriminala i svega ostalog, vi ste imali ipak mogućnost da u nekom mediju radite profesionalno. Danas, u dnevnom novinarstvu, vi imate samo danas, vi imate politiku koja nije, ne možete da kažete da je politika propagandni medij ove vlasti, ali ona odavno se pravi nekako mrtva i ne talasa mnogo i mnogo novinara odlazi iz politike i tako dalje. I nemate sad više izbor da, ako hoćete se baviti dnevnim novinarstvom, da pređete iz jedne redakcije u drugu. Recimo, u 90-ih ste imali pet ili četiri, ili sad si ja nabio četiri ili pet dnevnih novina koje su bile normalne, tako da kažete, da ste mogli normalno da pišete. A sad imate samo jednu i nekako su novinari dovedeni pred svršen čin.
da moraju da rade u medijima koji nisu profesionalni danas, da bi naprosto vratili kredite i imali posao i prehranili porodicu. Pa, dnevno novinarstvo prosto menja čoveka jer je to jedan svakodnevni stresan posao. Znači, novinarstvo, novinari nemaju radno vreme, vi dolazite na posao ujutru i ostajete dokle god ne završite neku priču. I ako se i priča desi u ponoć, vi opet ste novinar, znači niste kao druge profesije koje imaju radno vreme od 7 do 3 ili od 9 do 5 i onda ne nose posao kući. Vi stalno nosite posao kući i novinarstvo je jako, dnevno novinarstvo je u tom smislu jako, jako težak posao. Ali na neki način i droga je ljudi koji, jedna vrsta droge, bezopasne droge, jer kad uđete u taj ritam, onda prosto ne možete da se naviknete da radite u nekoj drugoj vrsti medija, pogotovo u nedeljniku ili u mesečniku, gde u nedeljniku morate da napišete jedan tekst nedeljno, a ovde nekad napišete tri teksta dnevno. I zovete milion ljudi i imate probleme da proverite informacije i zato si u dnevnom novinarstvu najviše možda dešavaju i greške, koje u novinarstvu nisu strašne, ali u dnevnom ih ima najviše, jer je to ta mašina koja ide, imate deadline-ove, imate rokove i prosto morate završiti tekst u nekom roku, a ispoštovati sva ona pravila profesije i pisanja tekstova. I onda se dešava da imate i grešaka puno u dnevnim novinama, ali one nisu strašne ako nisu svesne, jer imate ovde novina koje prave svesno lažu i svesno prave greške. A mi pravimo greške, recimo danas su dosta, dešava se da bimo pogrešnu sliku nekog čoveka ili pogrešno prezime ili naprosto objavimo pogrešnu informaciju, jer u tom ritmu koji se tog dana odvio u redakciji nije novinar uspeo da to proveri, pa smo mi procenili da je javni interes da se to objavi. Ali kada napravite grešku u dnevnom novinarstvu, to nije strašno ako se vi sutra izvinite ili ispravite grešku. Ali vi danas nemate u novinama mnogo tih izvinjenja, čak ni kad dobijete na sudu neki medij, pa vas on, pa zbog njega dobijete presudu i onda čak ni tad neće da se izvine, ali bitno je te greške ispravljati i izviniti se onom ko je tu nastradao. Dnevne novine jesu jedna skupa igračka zato što izlaze svaki dan, za razliku od sajtova, recimo, koji nemaju potrebu za papirom, mi se i dalje štampamo na papiru. Svaka redakcija mora da ima 50-60 minimum, koliko ima danas u ovom trenutku zaposlenih, tu mislimo i na marketing, i na novinare, i na dopisnike, i na neke ljudi iz prodaje, što je jako malo za dnevnu redakciju koja obično broje od 150 pa do 300, 400, 500 ljudi, zavisi koliko, kakva je ta redakcija. To je jedan skup posao i skup biznis. I biznis koji u poslednje vreme, medijski biznis je poslednje vreme u krizi, zato što se pojavljaju ovi elektronski mediji i sve ide na online, koji u Srbiji još nije isplativ u smislu da možete od toga živeti, jer novine se ipak prodaju na kiosku i objavljuju se oglasi u novinama koji su dosta skuplji nego online. Novinarstvo jeste, dnevno novinarstvo jeste skupo, ali zato možda su i vlasnici medija u većini slučajeva neki ljudi koji tu peru neke pare ili žele da im to bude neka batina kojim će se obračunavati, ucenjivati ljude i tako dalje. Imate i danas kad dođete na kiosk, pogledate naslovne strane, od dnevnih listova na svako je neka afera, nekog su ucenjili, nekom se svete, neko je nešto rekao protiv vlasti, pa ga su ga stavili, recimo danas vidim u nekom tabloidu da je na meti sa Dragan Bjelogrlić, ili tako nešto, zato što je njegov sin, ne znam šta, vozio kola pre dve godine, pa očigledno je neku izvuku iz fioke, to, pa je napravio neki prekršaj i onda je stavio u novine da bi
njemu naštetio što sad ima premijeru Senki na Balkanoma, a nije za ovu vlast. Mislim, vidio sam ga sinoć, pa znam tu priču sluče. Ali, kažem, da ponovim, novinarstvo je skupo i zato je to, dnevno novinarstvo je skupo, i zato je to stvar koja zahteva nekog bogatog vlasnika ili bogatu grupu ljudi. A desilo se da, recimo, dnevni list danas je sastavljen od, vlasnici su, rekao sam, novinari, i on, to je nekako, ceo život se radi pomoću štapa i kanapa. I mi smo stalno pred nekim gašenjem i stalno je novina na ivici rentabilnosti. U raznim periodima je uvek bilo tako, jer danas nije list koji čitaju široke narodne mase, ni se čita u kafićima, nego to čitaju ljudi koji žele takvu vrstu tekstova da svaki dan konzumiraju. I mi ne podilazimo širokim narodnim masama i onda, naravno, nemamo veliki tiraž, ali imamo neko, svi se odričemo toga da možda radimo u redakcijama gde bi imali mnogo više, mnogo veće plati, mnogo više para, ali želimo da mirno spavamo i da sačuvamo svoje duše i to je najvažnije u novinarstvu. Negde 95. godine, znači ja sam imao godinu i pol dana, ni toliko novinarskog staža, sam išao na ratište. Tada je još trajao rat u Bosni i mene su poslali sa jednim kolegom koji je ranije imao neko ratno reportersko iskustvo u Banja Luku i to sa džipom Crvenog krsta Srbije koji je tamo nosio neku pomoć. I oni su nas pitali da li bi išli i mi smo otišli na ratište i onda u državi koja je bila faktički u ratu. Vi kao novinar tadašnje naše borbe, koja je bila jedan građanski antiratni list, kao i danas, morate da tamo napravite priču, ali bez emocije. Mislim, da pošaljete reportažu u kojoj nećete huškati na rat, u kojoj na ratištu je jako teško proveravati informacije s obe strane, mislim, i rizično je, i ne možete prosto to da uvedite u ratu, jer rat je, kad počne rat, nestane istina. I onda je bilo vrlo, to mi je bio najjači, možda najvažnije novinarsko iskustvo, je bilo na samom početku karijere kako izveštavati sa ratišta, sa mesta gde vas uglavnom vode neki lokalni vodiči koji žele da isteraju, da vas odvedu na mesto odakle ćete vi izvestiti na neki način. A vi tamo viđate i ljude ubijene i prosto nekad se nađete u nekom, mi smo bili negde u Dvoru na Uni koji je u tom trenutku granatiran. Meni je to bilo kao klincu od 25 godina potpuno ono neverovatno, ali nisam se, kako bih rekao, uplašio, nego mi je bilo to egzotično, jer prosto to je bilo 600 km od Beograda u kome ste vi ono sedeli u kafićima, a ovdje su ljudi ratovali. Ali je bilo tu izazov napisati tekstove koji će biti tačni, bar toliko da napišete ono što ste videli. I mi smo imali, pošto smo išli u nekoliko navrata na ratište, problema da kad napišemo neku reportažu za koju taj kolega i ja procenimo da tako treba da bude napisana i konotirana, da se onda pojavimo nazad, dođemo opet u Banja Luku, pa nas zovu neki vojni press centar da nas pitaju zašto smo ovo i ovo napisali. I onda smo mi bili vrlo postojani u tome da branimo to što smo objavili, jer su oni naravno mislili da mi to trebamo napisati mnogo patriote, da budemo veće patriote, jer smo mi Srbi, ali mislim, vi kad ste novinar niste ni Srbi, ni Hrvat, ni Bosanac, vi ste novinar. To vam je, nemate naciju, niste, kao što kad ste sportski novinar, ja navijam za Zvezdu, ali ne bih pisao panegirike Zvezdi i kritikovao bi je uvek kada ona igra loše ili kada se loše dešavanje od tog kluba, tako ste i novinar na ratištu, vi ste novinar. I pišete bez obzira da li je to pogodno po vašu tu nacionalnu stranu. I mislim da mi je to iskustvo najviše značilo kasnije, jer u tim nekim nenormalnim uslovima, kako je izveštavanje sa ratišta, morate da zadržite neki zdrav razum i ako u novinarstvu, inače ako zadržite zdrav razum, onda ćete biti cenjeni i dobar novinar. Ako
bilo kad prsnete ili puknete ili počnete da budete navijač, a ne novinar, prosto ćete nešto sasvim drugačije. Javio nam se čovek koji je tvrdio da ga je prebio kum ministra policije. I onda smo tri dana razmišljali da li tu priču dobijemo, pa sam ja zvao razne moje prijatelje po gradu koji su nekako, neki su iz te sive zone. I poznanik je da proverim da li je on stvarno kum ministra policije i tako dalje. I ispostavilo se da jeste, da oni su u kumovskim odnosima i da je taj kum ministra policije inače zaposlen u policiji. I mi smo objavili tu priču prošle nedelje sa naslovom prebio me kum ministra policije, zvali smo i MUP i oni su nam tek uveče, kad je taj tekst već izašao u novinama, poslali neko reagovanje da su ti policajci suspendovani, ali mislim da je tekst mogao da izazove mnogo veću buru u javnosti zato što nije normalno da da bilo čiji, ono, rođaci biju ljude i pozivaju se na to što su kumovi. Problem je bio upravo u tome. I mislim da je MUP u tom trenutku reagovao tako što je izdao to saopštenje da su ti momci, od kojih je taj jedan kum ministar policije, suspendovani do daljnjeg, da bi amortizovao neku dalje rabljenje to temu u ostalim medijima, na koju se kasnije nakačio nešto N1. I tako dalje. Ali obično tekstovi koje objavljaju, ja pišem u posljednjem uglavnom kolumne. Malo se bavim tim nekim istraživačkim novinarstvom ili pisanjem nekih reportaža ili nekih toplih ljudskih priča. I kolumne često umeju da izazovu ono neku reakciju onih koji pišu. Mislim, ja sećam da je predsednik Srbije reagovao na jednu kolumnu koju sam ja pisao na osnovu neke knjige jednog mog kolege koji je sa predsednikom Vučićem, dok on nije bio predsednik Vučić, nego dok je bio radikal, bio jako blizak i onda je napisao da je svojevremeno kad je bila operacija Oluja, kad je padao Knin, Vučić, prema svedočenju tog kolege koji je to objavio u jednoj knjizi, Vučić rekao njemu da će sutra da ide u srpsku krajinu da brani Srbe i tako dalje i to je trajalo sve dok ga ovaj sutra nije nazvao u stranku i sekretarica, u srpsku radikalnu stranku, čiji je Vučić bio tani, onda mu je sekretarica rekla Vučić nije tu, gde je, kaže, otišao je da uplati aranžman za Glifadu, pošto je to bio avgust, ovaj mesec, 5. avgusta je pao Knin. I onda sam ja to napisao kao nešto što je već objavljeno faktički u toj knjizi. A onda je predsednik na nekoj konferenciji za štampu jednom novinaru N1 pred kamerama naravno rekao poručite onom vašem kolumnisti da to uopšte nije tačno što je napisao, ja nisam tad išao na Glifadu, nego sam branio srpski narod. Tako da neke bezvezne priče iz kolumni koje su nekako najsubjektivniji žanr u novinarstvu mogu da izazovu reakcije onih koji su junaci tih kolumni, mada moje kolumne su nekako, neki kažu satirične, mada ja to najviše mrzim, taj izraz satira, kao ja to pišem prosto tako kako je, nekako karikiram stvarnost, ali nekad pišem i ozbiljno, pa je najgore što ljudi ne mogu onda da razlikuju kad pišete ozbiljno, a kad pišete kao da se zezate. I to su pošasti te satire. U dnevnom novinarstvu se stalno dešavaju, rekao sam, neki propusti. I onda nama se dešavalo više puta i danas dobijemo isti tekst na drugim stranama u različitim danima sa drugim naslovom. Zato što novinari prosto imaju naviku da čitaju novine, ali ne vole da čitaju svoje novine. I onda se desi da se duplira ista vest na pet različitih strana, da je ekonomija i rubrika društvo i politika objave jednu te istu vest u istom broju novina, ali srećom i pored tih ljudi koji su kao šefovi u redakciji pa to moraju da proveravaju, ima i noćni urednik koji te brljotine iz prvog izdanja gleda da ispravi. Od tih nekih baš anegdota koje su dešavale, ja kad sam bio novinar i urednik u Glasu javnosti, tada smo imali neku volonterku koja je dobila zadatak da sluša Motorola, onu policijsku. Novinari su nekad pratili Crnu hroniku i mediji su pratili Crnu hroniku tako što su imali
radio stanicu, na kojoj su slušali onu glavnu policijsku frekvenciju, na kojoj su oni javljaju šta se tog dana, šta se dešava trenutno u gradu i kažu tad je pljačka menjačnice, ubistvo na ćošku te i te ulice, ne znam, neki ludak bije ženu i tako dalje. I uvek je bio u redakciji novinar koji sedi i sluša tu Motorola i onda javlja ovim novinarima koji idu na teren da se na to desilo negde. I jednog jutra mi dođemo na posao i vidimo na beogradskoj rubrici veliki naslov sinoć oko pola 12 pobegao majmun iz zoološkog vrta. I zove Vuk Bojović, tadašnji direktor zoološkog vrta, da pita, a kaže, ja sam sad bio u kavezu sa majmunima, prebrojao sam sve majmune, nema ni jednog. Mislim, nema ni jednog, svi su tu. Pardon. Znači, Vuk Bojović kaže, svi majmuni su na broju, ja sam sad bio u onom delu gde su oni. Kako to bilo? Zovemo mi tu devojku koja je došla i koja je slušala prethodno veče tu radio stanicu policijsku. I ona kaže, pa ja sam čula da jedan policajac kaže drugom da se neki majmun mota oko zoološkog vrta. Sad oni su mislili na nekog dripca ili kriminalca koga su locirali da se nešto tu moto. A ona je naravno to bukvalno shvatila i objavila ekskluzivnu vest da je majmun pobegao iz zoološkog vrta. A majmun je u stvari bio neki čovek. I to vam je prosto jedna, mislim, bio jedan vodvilj. Ali jeste anegdota koju ja pričam šta može da se desi u tom dnevnom ritmu novinarstva. I tako. Mislim, dešavalo se tu još razne stvari, ali ko će toga se setiti? Mislim, novinarstvo ima u dnevnom novinarstvu ima puno tih nekih nenormalnih stvari koje se dešavaju tokom dana, tako da vam to postane neka rutina, tako da tu ni ne gledate kao anegdote, nego to tako. Pa novinarstvo je težak, ali jako dinamičan i lep posao. Jer vi, ako imate tu novinarsku strast u sebi, koja se odmah vidi kad počnete da pišete prve tekstove, vama neće biti ni posle 25 godina, koliko ja sad se bavim novinarstvom, mrsko da pišete tekstove. Ja i danas uživam kad pišem tekstove, pogotovo reportaže, mada sam ja sad više prepoznat kao kolumnista, što je neki usamljenički posao, vi sedite sami sa sobom pa pišete, nema mnogo veze sa ovim dnevnim novinarstvom koje je stalno neka gugula i stalno je kontakt sa nekim ljudima i stalno je neka jurnjava. Ali ako volite, ako se odmah učini da to, da to što radite je vaša strast, radite to i dalje. Mada obično ima jedna izreka, kažu, novinarstvo je lep posao ako se ostavi na vreme. I mi smo skoro imali jednu koleginicu koja još studira novinarstvo i koja je bila jako talentovana, ona je došla ovde, volontirala je u Danasu možda godinu dana i onda smo je mi primili u neki honorarni status i ona je pokazala višestruki talent i da vodi neke emisije koje smo mi objavili na sajtu i da moderira nekim novinarskim tribinama i da piše tekstove i reportaže i stvarno je bila multitalentovana, ali u jednom trenutku, posle samo dve ili tri godine bavljenja novinarstvom, rekla da bi ona želela da ide u Francusku i da završi fakultet i da ne bude novinar, iako ima talent za to. I to je jedini slučaj da sam ja u životu video da je ispunio tu izreku, novinarstvo je lep posao ako se ostaje na vreme. Obično ljudi nikad ne ostaje to novinarstvo, makar bili i loši novinari. I preporučio bih mladim novinama da uče od boljih od sebe, ali u smislu da čitaju dobre novine, da gledaju dobre televizije, da čitaju dobre sajtove i da kradu zanat od najboljih. I to ja sam, ako sam u nečemu u životu uspeo, to je što sam, čitajući reportaže mojih omiljenih reportera iz 90-ih, pokojnog Perice Vučinića, Slaviše Lekića, Dragana Todorovića iz Vremena, nekako naučio da pišem reportaže, nisam naravno dostigao taj njihov nivo, a čitajući kolumne, ne znam, Teofila Pančića, Borisa Dežulovića, cele te ekipe iz Feral Tribuna Splitskog, sam nekako naučio i da pišem kolumne, naravno nisam ih dostigao, ali možda sam čak i krao neke stilove od njih, pa sam napravio neku papazjaniju, neki moj stil kao pisanje. Volio sam čitam i Peru Lukovića i tako razne neke dobre novine. I mislim da novinarstvo najviše može da se nauči gledajući šta rade bolje od tebe. I ja to radim i dan danas.